bacio, nemoj ga štititi. Nije to, ti govorim ti da nije namjerno, zaista nije. Beti, znaš da se ja pravim? Nabio me u usta. Pa, nada, pa dobro, bacio to je u let, ba... Vi kako si disao. Aj, smiri se. Ti crkvu ravanicu. Ma, smiri se. Pa ti jeben. Pa ja nisam nije, došao, bre, ovdje da jebem nije, nikog, bre. Nije bacio, zaista. Ja sam došao da odradim posao sa ljudima. Bacali su iza leđa, nisi ti vidio. Ma si po mi, bre. Iza leđa, pa onda spreda. A u vreme. Pa nije. Mićo, nemoj. Pa nije samo na tebe, dobro, na sve si bacio. Dobro, nije, Mićo, nije. Pa jeboga ti kad ti ja govori, ti znaš da ja ne ja jebem. Ja prebam, onaj mi duva u usta, mi duva ovako sa dlana. Rotor. Ma ono kao da ispadne, ono, znaš, onaj vjetar, ajde. Pa smiri, ajde. Odličan si bio, dajte ljubne, Mićo, hoće vam. Ma beži, hoće vam. Pa pusti me, bre, u p***u, mater, ljubne. Odličan si bio. Bre, pa kaže, što smo Srbi takvi? Pa znaš što smo mi Srbi? Mi smo Turci. Mi nismo Srbi, mi smo govna. Govna. Ajde, ajde, prestani jebote, život te jebo. Reality show. Ej, prestani. Ovoga mi krsta. I današnji mi dan. Ovoga mi krsta. Da te ne volim. Nemoj da si teatral. Da ti ne volim, jebeš mi familiju. Jebeš mi familiju da te ne volim. Nabio si mi usta, si mi nabio to. Pa to nisam ja. Ne znam ko je. E pa nemoj da se dereš na mene. Tebe sam vidio iza leđa. Ma to je zbog show programa bacano da izgleda ljepše. Nije se dereš na mene, bre, koji ti kure? Ti meni se dereš, bre. Ma dobro, uletimo, jebemo, mater. I meni tako ulijeće dim. Sve, ajde. Si našo mene, se dereš, koja sam ti jaco bacio, bre, koji ti E, svi su bacali to okolo, alo. Alo, da izgleda, što je program. Pa mi se usta, puna usta. Pa i njemu je, pa i njemu je. Alo, bre, čoveč. Pa i meni su bacali, jer. Pa u redu, bre, nek bacaju, nemoj da mi bacaš usta. Pa je, evo ti, niko, pa nije to niko namerno uradio. Koji ti p***, šta ti je? Jebote. Ajde, evo ti, ti. Ti Srbine, majko. Prsto. Da ti je, srpsko kacalo, postoji se p***čka mi, majko. Ven ti. Vidi da ja bude volim, da ja možem da sredim. Zašto me ovo izvješće? Zato što si stavljeno, zato što... Ne, ti, ne, da ti jebe. Nisam ima vrlo. Majku, p***ku. Jebe, majku. Majku, p***ku. Majku, p***ku. Sad ću se sve da slomim ovo. Sve ću da slomim ovo. Majku, vam jebe. Kreteni jedni. P***kava, majku. Ološka, ljubomorna, pakosna, srpska, govna. Govna! Govna! Srpska ste svi! Koji ste mi bacali? Ja pevam, oni mi bacaju trinju u usta. Jebem vam familiju i vama i meni, majku vam jebem u p***ku. Nož... Nek završim p***ka mi materna kad sam došao sa k***cima da budem ovde. Eno, spakuj se, idi ako hoćeš. Pa ću k***a za ovde. Da, spakuj se. Pa k***a da, to i čekate da ovde. Pa eto, ajde. Pa eto. Reality show je ovo, reality show. Sve je dozvoljeno. A šta mi da ti govna bacili, da su ti govna bacili? Šta je ono, aj nemoj zajebavati. Ne jebat ćemo se ovih dana što je ostalo, pa ćemo da vidimo. Glumi, a ja sam završio akademiju glumačku. Pa jebi ga, zajedno. Jesam.